ovaj deo priče koju smo formirali, koju smo osmislili za ovaj period godine, za sam kraj godine, i ovim pravimo jednu lepu uvertiru za novogodišnje i božićne praznike. Zamislili smo da novogodišnja čarolija traje mesec dana, sa puno programa za decu, za starije, sa puno kulturno-umetničkih društava, puno izvođača, puno gastronomije, nešto što je do sad možda bilo malo manje izraženo, ali jednostavno želimo da obeležimo i na ovaj način banatsko gostoprimstvo u neku ruku. U tom smislu smo i pozvali da nam dragi gosti budu turistička organizacija Kragujevca i Topole. Oni su ovde došli i da napravimo jednu zajedničku prezentaciju. Ovde ćete videti sve ono što Šumadije i Pomoravlje predstavljaju, ono što naši sugrađani možda ne znaju, a možda znaju, a nisu odavno videli i doživeli, tako da ja i naše goste srdačno pozdravljam. Oni su i ovde na trgu izložili svoje proizvode na tezgama koje smo im obezbedili za ovu priliku, tako da uz ovaj program koji će trajati ovde sat i po vremena, mislim da smo zaista napravili jedan pun pogodak i izašli smo i našim sugrađanima, Zrenjanincima, i gostima, i svima smo izašli u susret i napravili, čini mi se, jednu dobru priču, kažem opet, jednu uvertiru pred novogodišnju noć. Danas, u toku dana, su naši izlagači u vašem zrenjaninskom božićnom selu i oni se tu predstavljaju sa svojim domaćim proizvodima, starim zanatima, imamo i seoske domaćine koji su tu danas sa nama, a evo ovde u baroknoj sali gradske uprave mi ćemo se predstaviti folklorom Studentskog kulturnog centra iz Kragujevca, koji će izvesti šumadijske igre, ali će se predstaviti i seoski domaćini, a predstavit će se i regionalna asocijacija proizvođača rakije, Šumadijska rakija. To je nešto što je nama jako interesantno, da podržimo naše rakijaše i sve one destilerije koje rade na promociji našeg regiona. Mi takođe radimo i na promociji naših rakijaša, upravo zbog toga što su oni organizovali u asocijaciju, što su ove godine uspeli da zaštite geografsku poreklu Šumadijske šljivovice, a što je eto, šumadijski čaj nadaleko poznati i sama rakija šljivovica, i to je nešto što ćemo takođe danas ovde predstaviti vama. Kad kažemo Kragujevac, šta je ono čime se vi najviše ponosite i čime biste pozvali i naše sugrađane i ljude uopšte da dođu kod vas? Svi Kragujevčani se najviše ponose prestonim periodom Kragujevca. Kragujevac je od 1818. do 1841. godine bio prva prestonica obnovljene kneževine Srbije. Iako smo ponosni na to da smo negde u svemu bili prvi, zato što je prvi sud, prva gimnazija, prva apoteka, prvi teatar, sve to negde osnovano u Kragujevcu. To su institucije koje i dan danas postoje. To bogato kulturno-istorijsko nasleđe je nama nešto što želimo da predstavimo svim turistima, ali naravno osim toga ceo region Šumadije i Pomoravlja zapravo raspolaže jako lepim manastirima, seoskim turističkim domaćinstvima, gde zaista ljudi u neko današnje vreme koje je ovako užurbano mogu da pobegnu od gradske vreve i da negde uživaju u miru, tišini, zelenilu šumadijskog sela.